Poštovane učenice i učenici, poštovane koleginice i kolege, dragi prijatelji škole, svaka škola ima značajne datume u toku školske godine koje obeležava, svakako od njih jeste dan škole. Nažalost i ove godine naš dan škole ne možemo proslaviti onako kako smo naučili i onako kako bi trebalo da bude, ali šta je tu? Ipak, bez obzira na sve, ja koristim priliku da svima nama čestitam i ovaj dan škole, da poželim da ova školska godina bude uspešna, bez obzira na sve uslove i naravno da se ovo zlo koje trenutno vlada se što pre završi. Dakle, u to ime čestitam svima nama dan škole, neka nam je puno zdravlja. Koliko često razmišljamo o našoj školi i imenu velikana čije ona ime nosi? Koliko poznajemo njenu istoriju? Da li su za nas ovi hodnici samo raskršće između učionica u kojima provodimo dane, učimo, družimo se, možda neki nestašluk napravimo, strepimo od ispitivanja i smejemo se iznenadnim lapsusima? Ili su oni isti ti hodnici čuvari tragova svih onih koji su tu da prošli? Šta je za tebe ova škola? Škola, Dragan Lukić. Škole su velike, mirne ovce koje okače veliko zvonce. Pa zvone i decu gone u žute male avione. Škole su velike i dobre mame, 100 dece neguju same. Napamet znaju svu svoju decu i bajke pričaju o mesecu. Škole su veliki, čudni dvorci koji osvoje hrabri osnovci. Svakog septembra puščanom paljbom i olovkama dugačkom sabljom. Svakog septembra kad jesen stupi, po 2 su borca u školskoj klupi. Da li znaš šta je danas? Naravno, dan škola. Da li znaš da je moja baka išla u školu? Tvoja baka? I kod ima godina? 60. Ona je u ovu školu krenula 69. baš kada je počela sa radom. Pa izgleda baš mlado. Baka? Da, hvala, to nam je genetski. Zapravo, mislio sam na školu. Ti računari, projektori, ta sala. Nije ona uvek izgledala ovako. Da li ste možda čitali našu monografiju Pola veka zajedno? Ne. Obavezno da pročitate. Pogledajte ovo. Radmila, opet Radmila. I ja se zovem tako. Možda će za vek postojanja ovde stajati moje ime. Mi stvaramo istoriju.
vozača. Pa dobro, ali to je mogla biti Desanka Maksimović ili Jovan Jovanović Zmaj. Da li znaš da je Tesla bio inspiracija i tim velikim imenima? Slušaj ovo. Ne znam šta je suština i sučini samo misao. Čim smo čuli dolaziš nam, odnosi nas na elektrisu. Na stručnice sprovodnica elektrika juri širom, vazduhom će biti spoja, posle možda i etirom. Stoj stablo, svi srpstvo, majte svakom listu sinu, najsvežiji list mu trepnu, polete u daljinu. Ti nam Tesla, ti vrlice, ode letom jače struje. U daleku Kolumbiju ti munje Kolumbuje i ti Tesla kojim se ispalinske misli roje, tebe vraća neodolje da poljubiš stablo svoje. No ti moraš opet natrag, sastanak nam kratko traje, a toplotu nosi sobom bratinskoga zagrljaja. Ostvarena je misao tvoja, mislodavna i golema. Među nama bit će veza, a daljina nema. Razumeći listak svećeg svaku žilu svoga stabla, elektrika naših srca i bez žica i bez kabla. Kako je moguće, tvorče zemnih sunca i mesečine, rađače perone i gromavne kilije, koji si išao od ljudskog nesna do nesna, svetleći dok se formula sazveže ne sračuna, dok se ne zabeleži tek rođena pesma. Kako je moguće da i tebe tama skrije? Zar je i tebe koji si krao oganj vasiona, koji si osvetljavao po bespuću lađe, punio bljeskom koncertne dvorane i gnjurao ruke u matice ozona, morala sudbina drugih ljudi da snađe? Ti koji si u svakom kraj nas plamu, svakoj žarulji munje obasjanju, zar nisi mogao pomračenje uteći? Zar i ti koji si oko nas razgorio tamu, morade u nju leći? Zašto te ne sahranismo u sante polarne, da su noći svetle i bele, pa bi kad ti zrak mesečine i sunca, biljurni kovčeg davne, munje se oko njega razletale, pa bi i mrtav ležao u sjaju, povezan sa nama u svakom časku. I prateći svetlosti oluje i mrtav prisustvovao sunčevu rođaju i mesečevom za gore zalasku. Pa baš lepo i pomalo je tužno, a Tesla nije pisao pesme. Pogrešno pisao je, znam jednu, hoćete li da čujete? Naravno. Kroz svemirsku slušalicu slušam zvijezde šta kazuju. Nekog novog su doveli, pa mu Olimp pokazuju. Eno tamo Arhimeda, sa polugom vas zašeta. Kaže da je materija isto što je energija, a zakoni tvoji kruti, da su pusta ludorija. Al na zemlji, ti zakoni još ste, važite kako. A kad čujem sveže vesti, uopšte mi nije lako. Top svemirski, kažu, prave one usijane glave. Moj Njutne, ružno su se s tvojom slavom našalili, a nauku tvoju divnu na glavice postavili. I još neki Einstein, šta li, s tobom hoće da se šali. Kaže da je materija isto što je energija, a zakoni tvoji kruti, da su pusta ludorija. Ja, Kelvin, ne uspavam te finese da razumem. Makar sam se prevario, bar sam sve od sebe dao. Nego, popili smo kafu i vreme je da se pođe. Nego ti reci, taj tvoj drug Tesla, hoće li skoro da nam dođe? Mi toliko toga znamo o Teslinom radu i životu. Da, ali me zanima da li je od uvek bio genije ili je imao detinjstvo kao i mi. Pesma koju smo čuli nije jedino književno stvaralaštvo Nikole Tesle. Da li ste možda čitali njegovu autobiografiju Moj izum? Ne. Sad, Tesla je bio jako zanimljiva ličnost. Njegova biografija pojavila se 1919. godine i tada je pokušao da nam objasni svoje korene svog životnog umeća. Naravno da je imao detinjstvo kao i svi mi. I najbolji prijatelj je mačka i neprijatelj je gusana. Uostalom, poslušajte i sami. Posle doručka svakog bi krenuo svojim poslom sa istom ljubavlju i zadovoljstvom. Ja sam ipak bio srećniji od svih. Izvor mojih radosti i uživanja bio je naš veličanstveni mačak. Najdivniji na svijetu. Kada bih samo umeo da verno opišem dubinu naših uzajamnih osjećanja, uzalud bi se tražili sličan primjer u mitologiji ili istorijskim zapisima. Mačak me je pratio na svakom koraku. Voleo me je i brinuo o meni.
Svakog dana ponavljali smo istu igru. Ja bih potrčao prema crkvi, a mačak za mnom. Skakao je na mene i prijetio mi svojim kandžama. Kada bi se njegovi nokti dotakli moje kože, postali bi meki i nežni kao dodir leptira i cvijeta. Bilo je i onih lepih zima. Tog dana bio je nezapamćeni mraz. Bio je suton. Pomilovao sam svoga mačka po glavi kada se dogodilo čudo od koga sam zanemeo. Moja ruka izazvala je pljusak praskavih varnica, a iznad moga mačka cvrlo se polje svetlosti. Za moga oca ova pojava je bila nova. Ipak zaključuje da to ne može biti ništa drugo do elektricitet, isti one koji se javlja na drveću u toku oluje. Majka mi je rekla, prestani se igraš sa tom mačkom, izazvaćeš požar. A ja sam razmišljao, nije li priroda jedna ogromna mačka? Ako jeste, ko nju miluje po leđima? Tada sam imao samo 3 godine. Osnovna škola Filip Trifunović. Ko zna? Pa, ako ti možda stvaraš istoriju, možda za 200 ili 500 godina se neka škola nazove po njemu. Možda. Ni Tesla u našim godinama nije znao da će neki učenik iz škole iz Vinče svakog 12. oktobra slaviti njegovo ime. Da vam pokažem ovo, pa da idemo da snimimo prilog za dan škole. Kada zakoračim u svoju školu, osjetim neki izuzetan mir i sigurnost, kao da ide majice zagrade. U dvorištu me dočekaju svež miris zelenila, prelepe baštinske ogradice i vesela graja mnogobrojnih učenika, pa se osjetim kao u svom dvorištu. Tu je i biste Nikole Tesla, podsjetnik kako mogu biti i zašto sam ovdje. Da učim, da stvaram, da mislim i da poštujem. Da se družim, da volim, da se smijem, da znam. Da znam da kuda god da prođem uzet ću neki model ponašanja i time ću jednog dana postati neko. Postati nešto. Nastavnik, naučnik, doktor, sportista, nešto. Ko zna? Znam da je ova škola osnov onoga što će jednog dana ostvariti. Moja škola Nikole Tesla. Škola treba da nam pruža sigurnost, da nam bude mirna luka i mjesto našeg bezbrižnog odrastanja. U mom slučaju nije bilo u potpunosti tako. Baš na ovom mjestu sam krenula u 1. razred. Oronula stara zgrada. Ipak nije me to sprečilo da provedem nezaboravne 4 godine u svojoj školi. 5. razred i novo okruženje. Prelepa, moderna, velika škola. Najveća i činila mi se najlepša. Škola Nikola Tesla u Vinči. Nakon 2 godine boravka u školi, za koju sam mislila da nijedna od nje ne može biti lepša, dobijam demonet. Vraćam se na isto mjesto odakle sam krenula, ali ovoga puta u lepšu školu. Moderniju, bolje opremljenu od one za koju sam mislila da je najlepša. U novu zgradu, ovu koju vidite ovdje. Moju zgradu, moju školu, Nikola Tesla u Leštanima. Kroz
Kroz našu školu mnogo je đaka i nastavnika prošlo. Mnogo vrednih ruku činilo je da ona sije u svom punom sjaju i da se što više razvija. Neki su stvarali istoriju, neki je stvaraju, a neki će je tek stvarati. Sa kolena na koleno. Čuvajmo ono što su nam ostavili, stvarajmo za one koji dolaze, volimo je, negujmo tradiciju i slavimo je. Na ovaj ili na onaj način, i u dobru i u zlu. Dragi direktore, nastavnici, učitelji, psiholozi, pedagozi, bibliotekari, domari, tetkice, upravo škole i naravno, dragi učenici. Srećan vam svima dan škole!